Na pravom si mestu. Bravo! Luna Đugani i Marko Miljković su otputovali na letovanje u Egipat, ali im izgleda ni sunce ni more, a ni luksuzno okruženje nisu pomogli da se odviknu od realitija. Sudeći po njegovom ponašanju u najnovijem uključenju uživo na Instagramu, njima tamo ne cvetaju ruže. Marko se uključio iz šiš bara gde je pušio nargilu, dok je Luna sedala sa strane i gledala nešto na svom telefonu. Lunu je danas opalilo sunce, a ja sam totalno prolupao, rekao je Marko, a izdržavao se kao da nije izašao iz realitija, pa se pitamo kakvog je sastava supstance iz nargile. Zahvaljivao se svima na podršci, a onda opet iznenadio svojim komentarom. Sve sama srca, dajte neke hejtere da im se najebe majke, rekao je Miljković. Potom su fanovi tražili da vide Lunu, koja nije bila uz njega, a kada se ona uključila, bila je vidno neraspoložena. Zamerala mu je što puši nargilu, što govori o realitiju, a on je nastavio bez obzira na njene komentare. A jel volite više Lunu ili mene? Pitao je Marko, čime na neki način potvrdio mišljenje lepog Miće da se on sa Lunom nameće i da je ljubomoran na nju. Nakon toga su naglo prekinuli uključenje uživo, a šta se dogodilo kada se kamera ugasila, ostaje da vidimo. Da li je ovo možda korak do raskida? I to ćemo vidjeti.